Ključno pitanje kojim će se baviti lokalne samouprave i nadležno ministarstvo do kraja ove i u naredne 2 godine je racionalizacija u javnom sektoru. Ne može se govoriti o linearnom smanjivanju broja zaposlenih u čitavoj Srbiji, već će lokalne samouprave u zavisnosti od svojih potreba i troškova praviti planove. Lokalne samouprave u Srbiji su usvojili nove budžete u skladu sa instrukcijama Ministarstva finansija i tu je predviđeno da se troškovi izdvajanja pre svega za plate smanje za nekih 5% i 1. juli je termin u kom će sve ove mere morati da se sprovedu. U Kragujevcu tokom protekla 3 meseca nije bilo novih zapošljavanja u javnom sektoru, naglašavaju u gradskoj upravi. Ipak lokalna samouprava i javna komunalna preduzeća su preopterećena, troškovi za plate zaposlenih su veliki i neophodno je sprovesti socijalne programe. Pitanje sprovođenja socijalnog programa je ključno pitanje u ovom trenutku zato što jednostavno tu leži najveći deo troškova, nepotrebnih, nagomilanih troškova i rješavanje pitanja viška zaposlenih u javnom sektoru zapravo jeste ključ za preživljavanje javnog sektora u lokalu. Da bi racionalizacija broja zaposlenih u javnom sektoru bila sprovedena, mora biti promenjen zakon o racionalizaciji, kaže državni sekretar Ivan Bošnjak. On dodaje da zakon iz 2009. godine koji reguliše ovu oblast nije adekvatan i nije potpuno primenjen, što neće biti slučaj sa novim zakonom.